Dobrodošli u Fitnet studiju, moj ime je Dragan Bajkanović, ovo je moj pomoćni trener Žikica Avramović i vi gledate box tutoriale. Danas ćemo govoriti o prednjem, odnosno u mom slučaju levom krošeu i pošto je on najkompleksniji udarac, iako izgleda veoma lako, on se može izvesti na najmanje načina u poređenju sa drugim udarcima koje smo obrađivali prethodnih nedelja. Prednji kroše može da se udari sa korakom unapred iz mesta i sa korakom unazad. Takođe, u zavisnosti od mete, može da se udari u glavu ili u telo protivnika. Sada ću vam pokazati neke najosnovnije stvari vezano za kroše. Prva stvar koja buni početnike jeste to da li se pesnica okreće ovako ili ovako. To važi i za levi i za desni kroše. U principu, školski način udaranja je ovo, kada se, čak malo kad se palac okrena dole, znači ili su vam prsti paralelni sa podom, ili je palac blago okrenut na dole. Poenta je da udarate sa ova prva dva metakarpalna zgloba i primetit ćete da na svakoj rukavici postoji ovaj mali dodatak koji zapravo štiti ruku pri udarcu krošeja. Nije nepravilno ako udarate kroše ovako, potpuno je ok ako udarate s prstima dole i ako okrenate palac na dole, samo dok udarate sa ta dva zgloba. Takođe, postoji nekoliko dilema o tome da li se kod levog ili kod desnog krošeja lakat podiže iznad ramena ili mora da bude u ravni sa ramenom ili treba da stoji ispod. Ono što mogu da kažem vezano za to jeste da su sva tri načina u nekim situacijama primenljivi i da su realno, da kažemo, pravilni. Najpravilniji školski način udaranja krošeja bi bilo ovo. Da lakat ostane ispod ramena, jer na taj način se ne otvaram previše u predelu rebara i mogu da proizvedem veću silinu, iako je taj kroše malo kraći nego što bi recimo bio ovaj. Takođe, postoje varijanta overhand, takozvanog overhand krošeja, koji se izvodi dijagonalno na dole. Overhand se zove zato što se baca preko ramena i garda protivnika i on izgleda otprilike ovako. Znači, kao neki zaveslaj i neki bokseri će reći da to nije pravilan udarac, međutim, on se i tekako koristi u profesionalnom boksu, tako i u drugim borilačkim veštinama kao što su kickboks, muay thai i MMA. Dakle, danas ćemo se držati osnovne tehnike, mada ću se osvrnuti i na ove ostale udarce. Dakle, levi kroše se osnovno, ako pričamo o, recimo, položaju ruke paralelnim sa podom, izvodi sa prebacivanjem težišta na levu nogu. Dakle, prvo što ću da uradim jeste blagi počučanj iz kolena, da bih dobio silinu i odmah okrećem kuk i bacam udarac. Ono što je bitno jeste da ruka ne sme da se ukruti pre nego što dođe u poziciju. Tek kad dođe u poziciju gde udara metu, tada rame dolazi do brade i zateže se kompletna muskulatura od prednjeg ramena pa sve do šake. Dakle, u mestu prednji kroše u glavu izgleda ovako. Ajde da pokažemo žikici kako to izgleda u praksi. Dakle, staću na optimalnu distancu od žikice da bih mogao da efikasno da izvedem kroše bez pomeranja nogu. Sada ću pokušati da vam pokažem i ove druge varijante. Dakle, kako se udara sa položajem pesnice palcem na gore. Ista je priča u potpunosti. Možda primećujete da je meni konkretno malo jači, odnosno zvučniji kroše kada držim pesnicu u ovom položaju, a ne sa prstima na dole. Mada, opet, to je sve individualna stvar i treba obratiti pažnju na svoj sobstveni stil. Sada ću vam pokazati kako se kroše izvodi i sa korakom unapred.
da bi bilo lakše za objašnjavanje, ja ću vam pokazati moju osnovnu varijantu. Ja konkretno levi kroš udaram manje više uvek sa palcem na gore, jedino kada bacam baš dugačak kroš, ako ne mogu da dohvatim protivnika, onda ga bacam na ovaj način, tako što spustim palac na dole i bacim duži udarac. Tada malo podižem više lakat, međutim, u većini slučajeva, ako je optimalna distanca, ga izvodim na ovaj način. Lakat mi je malo niže od nivoa ramena i palac je blago okrenut na gore. To je moj stil i to je ono što meni odgovara. To ne znači da će to biti vama ok. Vi pokušajte sve tri varijante i da okrenete palac na dole i na gore i pokušajte samo da vam lakat ne prelazi preko ramena, ali je to već overhand. Dakle, kada pričamo o krošeju sa korakom unapred, u glavu protivnika, on se izvodi kao i prethodni udarci o kojima smo govorili, korakom levom nogom, prebacivanje težišta na levu nogu, zatim uz privlačenje desne noge prilazim i ispaljujem levi kroše, u mom slučaju ovako. Ili recimo ovako. Ajmo da pokažemo to tečno. Idemo još jednom. Još jednom. Još jednom. Primećujete da mi pri krošeu levo rame zatvara bradu i da lakat dolazi maltene do linije nosa. Ajde da pokažemo žikice kako to izgleda u praksi. Sada ću ja tebi da priđem, ostani u mestu. Dakle, prilaz, prebacivanje težišta, ustajanje i kroše. Ajmo sad, drži fiksno fokuser. Još jednom. Još jednom. Još jednom. Još jednom. Još jednom. Sada ću vam pokazati variaciju ovog krošeja. A to bi bio neki malo duži, takozvani overhand, da ću malo više da podignem ruku i da ga gađem dijagonalnije od ozgo na dole. Priđi žikici, samo da pokažemo kako to izgleda, stani u gard. Inače se overhand koristi u ovoj situaciji, kada želim da ga pogodim iza njegove ruke, odnosno iza njegovog garda. Ajde da pokušamo to. Ti ostani fiksno na mestu. Primećujete da blago podižem ruku više i da ide dijagonalnije na dole. Približi malo fokuser sebi, uz glavu. Ajde. I postoji takođe i prednji kroše sa korakom unazad. On se uglavnom koristi kao defanzivni kontraudarac. Kada vas protivnik prati i ako eventualno radite neku eskivažu. Dakle, korak unazad se izvodi desnom nogom, prebacujem težište na levu i sada dok budem privlačio levu nogu, ja ću da se ispravim, da prebacim težište na desnu i u isto vreme da plasiram levi kroše. Ajde da pokažem ja prvo kako to izgleda u praksi. Dakle, korak nazad, prebacivanje težišta, ovde se štitim od eventualnih udaraca, ustajem i ovde se zatvaram, ramenom zatvaram do kraja, ruka prolazi laktom do ivice nosa, možda i malo više, evo do tu. Dakle, hajde da pokažemo zajedno. Ajde, prati me. Prati me. Prati. Još jednom. Još jednom. Pokazat ću vam i varijantu sa overhand pozicijom. Samo malo ću da korigujem putanju i da okrenem palac na dole. Ajmo. Izvini. Moraš da približiš ruku sebi. Ajde još malo. Priđi. Za malo grada. Priđi, priđi ruka tebi. Ajmo. Ajmo. Še jedan, digni ruku. Še jednom. Levi kroše se takođe može izvesti korakom unapred u telo protivnika i korakom unazad takođe u telo protivnika sa prebacivanjem težišta na levu nogu. Izvodi se na sledeći način. Dakle, kada hoću da udarim protivnika u telo korakom unapred,
Isto kao što bih ga udario u glavu korakom unapred, prilazim i prebacujem težište na levu nogu, s tim što ću ovog puta, umjesto ustajanja, da privučem desnu nogu malo više u stranu i da prebacim težište na desnu nogu sa ispaljivanjem levog krošeja. Obratite pažnju samo da levi kroše kad ide u telo, on se isključivo izvodi tako što je palac okrenut gore, da ne bih naleteo eventualno na protivnikov lakat, jer to je, to može da bude ozbiljna povreda palca. Dakle, idem korak unapred, prebacujem težište, idem u blagi polučučanj, eventualno pomeram glavu da uradim neki otklon, podižem blok, pomeram desnu nogu, prebacujem težište i ulazim u telo. Ajde da pokažemo to tečno. Još jednom. Ajde da pokažemo u praksi. E sad Žikica stavi fokuser tu. Prednji kroše u telo se inače udara u rebra sa strane i razlikuje se od uppercut u telo koji se inače zove dolt. Dakle, korakom unapred, prilazim, prebacujem težište, idem u blagi polučučanj, priločim desnu nogu i ulazim krošeom. Ostani u mestu. Može, si spreman. Još jednom, prebacujem. Hop. Još jednom. Hop. Ajmo. Još jednom. Ajmo. Hop. Jesi dobro? Eto, to se dešava i kad radimo na fokuserima. Malo si omašio. Izvini. Sada ću vam pokazati kako se levi kroše izvodi i korakom unazad. Dakle, prvo što ću da uradim jeste da iskoračim desnom nogom unazad, prebacim težište na levu nogu i dok budem privlačio levu nogu, prebacujem težište na desnu i udaram u telo. Tečno. Isto guram rame do kraja. Ajde da pokažemo Žikicu u praksi, moraš da me ispratiš. Znači, korak ka meni. Težište, ustajanje, samo mi priđi bliži. Ajde. Hop. Ajmo još jednom. Hop. Još jednom. Ajmo još. Hop. Bliže. Hop. Još jednom. Hop. Još jednom. Bravo. Si okej? Okay? Nisam te udario drugi put. Dobre. I to bi bilo to kako se sve izvodi pravilno levi krošet.